Ove nedelje održana je konferencija koja je imala za cilj da se u otvorenoj diskusiji predstave sve novine koje donosi Zakon o bezbednosti hrane. Učesnici panela su zajedno sa svojim moderatorom Dejanom Jovanovićem, autorom i voditeljem emisije Svet poljoprivrede, razgovarali o izmenama zakona koje su usvojene prošlog meseca, ali i koliko je važna sistemska kontrola bezbednosti hrane u Srbiji. Doneta je izmena ovog zakona koja u značajnoj meri unapređuje sistem bezbednosti hrane i samo vršenje praktično kontrola sistema bezbednosti hrane u Republici Srbije. Sistem službenih kontrola kako je rađeno do sada praktično nije se mnogo naslanjao na sistemu analize rizika i bio je, da kažem, po samom subjektu u poslovanju hranom veoma skup. Sa druge strane, čini određene propuste. U svakom slučaju, subjekti po zakonu iz 2009. godine i sada u poslovanju hranom su praktično apsolutno odgovorni za hranu koju iznose na tržište, a na ovaj način se samo unapređuje sistem da na mnogo kvalitetniji način subjekti mogu da se isprate i da se putem alata službenih kontrola na jedan kvalitetniji način praktično ispitaju. Jedna veoma značajna izmena zakona odnosi se i na sistem i nove alate službene kontrole koja je zasnovana na analizi rizika. Jedan od panelista, ministar poljoprivrede Branislav Nedimović, ukazao je na važnost Nacionalne laboratorije za kontrolu hrane, a da su direkcija i nadležnosti direkcije u okviru zakona bili praktično mrtvo slovo na papiru. Pre svega, imali smo institucije na papiru, nisu nam bile razvijene institucije. Danas, hvala Bogu, stavili smo u pun kapacitet. Propise su bili takvi koji su nas ograničavali. Propise smo i doneli. Ali ima druga stvar, mora neko to i da sprovede. Pričalo se o ovoj temi, ali potpuno normalno što ono nije bilo u fokusu. Znači su imali sve druge teme koje su nas pričali. Ja mogu da kažem da ispred Ministarstva poljoprivrede ova tema bezbednosti hrane od 2019. godine bit će potpuno u fokusu kako bismo što pre ušli u situaciju da otvorimo ovo poglavlje koje se tiče bezbednosti hrane. Ipak, poslednjih godina potrošači, ali pre svega proizvođači, sve više shvataju koliko je bezbednost hrane važna. I ne samo to, mnogi od njih vode računa o tome da proizvedu kvalitetnu i bezbednu hranu i da imaju dostupnu potvrdu o tome. U poslednje vreme mnogo više razumeju nego što je to bilo ove ranije i da se svi praktično brinu o tome da ipak proizvedu i kvalitetan i bezbedan proizvod, jer nije nikome u interesu da plasira nešto što će možda izazvati probleme na tržištu, zdravstvene probleme kod ljudi, apsolutno gubite poverenje potrošača i mislim da je to negativna reklama uvek za svakoga, pa se iz tog razloga ljudi malo više posvećuju takvim stvarima. Naravno, tu su i razni programi koje uvodi naša ministarstva, sekretarijati za poljoprivredu, čime subvencionišu uvođenje sistema kvaliteta u proizvodnju tih baš malih proizvođača, znači koji generalno proizvode neke tradicionalne proizvode i na taj način im olakšavaju da uđu u sistem. Znači, poenta je da svi budu u sistemu, da može da se kontroliše, ne u cilju da se neko kažnjava ili da se naplaćuju neke silne kazne, nego praktično da ono što jedemo zaista bude dobro, kvalitetno i bezbedno, jer naravno hrana je nešto što unosimo svi, bez obzira da li se bavimo ovim ili onim, znači hranimo se, unosimo i posledice koje može da ostavi hrana su daleko sežnje, znači i po zdravlje ljudi i po okolinu, tako da praktično svi treba da učestvujemo u tom procesu.